nismo prvi put ovde, radimo po celoj Srbiji slične događaje da bismo skrenuli pažnju na taj veliki problem uopšte u našoj zemlji. Imamo mnogo pasa lutalica, imamo mnogo izbačenih pasa i što više radimo edukacije, mi se jako mnogo bavimo edukacijama kako vlasnika pet šopova, apoteka, ambulanti, tako i krajnjih kupaca, odnosno vlasnika ljubimaca, kako bi znali pravilno da brinu o njima, pravilno da ih hrane, pravilno da ih štite od parazita, kako bi prosto se širila ta svest da kućni ljubimac nije igračka i da zahteva brigu kao član porodice. Danas ćete ovde sa nama videti kako i na koji način mi svoju misiju radimo.